ljudi, dobrodošli svi u još jedan moj novi vlog. Bukvalno toliko ću zbrzati ovo intro, zato što smo danas stigli u drugi grad, reći ću vam gde smo, šta smo i sve. Samo prva stvar koju moram da vam pokažem jeste soba, odnosno cijel apartman, bukvalno stan koji smo dobili u hotelu, koliko je dobar i lep. Dakle, odmah moram da vam snimim apartman tour, a onda pričamo o svim ostalim stvarima. Ovo bi bio ulazak u sami apartman, evo Sara je već izabrala svoj krevet i on ovako izgleda. Zato što je on malo lepši od mog, mada dobro, ni moj, ni loš, u svakom slučaju imam super ovo ogledalo ovde. Stvari kojima sam se oduševila, ok, ovde je kupatilo, tu ima dakle tuš kabina, lavabo, veće šolje, bla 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 bla. Ovde imamo ogroman džakuzi, pogledajte, zapravo vi nemoj idite na kameri koliki je on, ali predivno izgleda, tu je još jedno ogledalo. Ovde su prozori, sad ću da vam pokažem, ne znam kakav je pogled, to ću pogledati posle. I ovde je ova velika, velika tuš kabina sa svim mogućim masažerima unutra. Sada vas vodim na drugi deo sobe. Dakle, ovde, pored carinog kreveta, tu je kao mala kuhinjica koja ovako, i zapravo nije mala što ja pričam, pogledajte kolika je. I tu je izlazak na terasu, na kojoj nisam bila. Wow, kako je lepo. Divno je, divno je. Bukvalno smo u nekom bradu. Eno, to je inače druga terasa koju imamo. Ano je tamo. Ali sada ulazimo unutra i idemo u maminu i tatinu sobu. Evo je mama. Ova soba je bukvalno nestvarno lepa. Ne znam koliko to vidite na kameri, koliko je uživo divna. I ovde imaju saunu. Bukvalno imaju saunu u sobi. Ne znam, znači ja sam se oduševila i ovaj divni ormar i da čekam ovde svuda. Ću da se slikam svuda, bukvalno svuda. I još jedna terasa. Idemo na bazen. Obožuš sad u crvena, si mi uživ u crvena? Da. Stigao nam je lift. Šofer. Šalim se, stigao nam je lift. Idemo na bazen. Mami, tato su već otišli sa koku jer se Sara predugo spremala. A ja sam bila dobra sestra, odlučila sam da im sačekam i evo i gledao sam. Ti mene toliko nerviraš. Ali ti kad god se pogledaš u ogledalo, ti moraš da staneš i da se zagledaš onako i da praviš grimase. Kao onom ovom videu tipovi ljudi u kupatilu. Nisam snimala vlog nego danas, majke mi. Uglavnom, idem sada sa mamom da vidimo kako izgleda bazen. Ima još jedan bazen. Na ovom prvom valjda nisu dozvoljeni oni kao floaties ili flamingo i te sve stvari koje smo doneli, ali rekla da kao možemo da se slikamo, na drugom su dozvoljeni. Tako da idemo sada to da vidimo. Mama! Jeo, ljudi, pogledajte kako je lepo. Veliko je, ono je kao drugi bazen tamo, mada mislim da je mislila neki još bazen, da ima još negde iza. Ali u svakom slučaju ovde ovo je jako, jako lepo. Ovde ima i ova kao fitness area. Tako da, mama, ćeš da dolaziš ovde ujutru da vežbaš. To će ti sada da vežbaš. Napokon sam dočekala da se skroz isprazni bazen, da mogu lepo da vam snimim sve te neke funkcije koje on ima. Jako, jako su cool. Nadam se da ću uspjeti sve da vam snimim, pošto bukvalno idem sama i ulazim sve sa kamerom u bazen koja baš nije vodootporna. I da ovde mi je presmišno i kao prolazim ovde sa kamerom, tu neki ljudi sedaju i oni su pozvano, ja, kao se ovo snima? Sad ću vam snimiti svakog slučaja. Ulazim ovde u bazen, to je ovaj prvi manji bazen. Evo kako mi je sad ladna voda, ovdje sam gledala na džakuziju koji je vreo. Kliknem na ovo dugme. I evo ga, aktivira se. Nadam se da možete da vidite koje je bukvalno uživanje ovdje. Napokon sam na odmoru. Da ispravim kosu malo. Inače, samo gledam kako ću svakog momenta da upadnem sve sa kamerom u bazen. Mislim, puko daleko bilo. Uglavnom, to služi za leđa. A ja malo i kosu, tako, evo ga. Znate kako je dobro, bukvalno ukoliko vas bilo šta boli, ne stanete baš direktno ispod toga, ali negde malo onako ispred i mnogo, mnogo je cool, a zatim prelazimo na ove krevete, koji su takođe savršeni i sad ćemo tu da uživamo. Za malo da mi je ispala kamera, e? Samo da upalim, evo ga. I sad ovde ležimo. Čujete, ali bukvalno mislim da će me ubiti ovi ljudi koji se nalaze oko bazena jer sam sve što postoji upalila u bazenu, sve. I onda ostavim na pola da bi mogla dalje da vam pokazujem. Evo me sad u ovom džakuziju koji je također ovdje u bazenu. Čekaj da ga upalim. Što ne? Evo ga. Sad će da se aktiviram.
jako je lepo, jako, jako. Ovo je malo neobično, ide voda od ovdje do skroz. Pa mi diže nekako kosu. Evo me, ovdje sam, ne znam šta vidite od mene trenutno. Zapravo sunce s druge strane. Htjela sam da stavim kameru i sa druge strane jer je mnogo, mnogo lepše. Međutim, trenutno sunce zalazi tako da ne mogu, onda bi potpuno bilo u mraku, a bar ću pokušati da vam snimim kako ovdje ima jedna velika staklena ograda i za toga je bukvalno, pošto mi bukvalno na vrhu brda, kakav je pogled i koliko je lepo. Nadam se da sam bar malo onako mogla da vam dočaram u koliko lep hotel smo stigli. Nalazimo se u jednom mjestu koje je iznad grada Pietra Ligure. Inače, rekla sam da ćemo večeras ići u Pietra Ligure, čini mi se da sam to rekla, nisam sigura, ali nećemo ići pošto je već sada negdje oko 6:30 uveče i jako, jako dugo smo danas bili ovdje na bazenu jer stigli smo negdje oko 2-3, nisam ja više sigurna kada tačno. I onda smo bukvalno samo legli, onako uživali i onda da ne bi sada morali da trčimo, da se spremimo i tako dalje, ali ići ćemo sutra, tako da potrudit ću se sutra to da vam snimim. Sutra također želimo rano ujutru da ustanemo, da bi mogli da stignemo, da se slikamo, jer je zaista divno, ali problem je sunce, najbolje će biti ujutru za slike. Također ima još jedan deo koji je tamo sa one strane, tamo je jedan bazen koji je podignut, dakle iznad zemlje je, i džakuzi u kojem je vruća voda, divno je. A ono što sada želim da vam pokažem prije toga, pošto to ne znam da ću ti sada da vam pokažem, jer su mi mokre noge, moram da se spustim niz jednu niz brdicu, gledat ću se. Ovdje također ima sauna, kao i kod nas u sobi, ima i hamam. Ne znam da li ste ikada probali. Ja sam probala jedno i drugo, još pre 2-3 godine u jednoj banji u Srbiji, bilo mi je divno, divno. Nažalost, ne mogu doći ni jedno ni drugo sa kamerom, ali bar mogu da vam pokažem s polja kako izgleda i otprilike samo da otvorim hamam jer će tamo izaći dosta, dosta vodene pare, tako da idemo sada tamo! Ovoga, dakle, ušli smo ovaj deo gdje je sauna, veće naravno nego ona u našoj sobi. Nadam se me čujete da nije poklopila voda zvučnik i odlično! Trebalo nije upaljen hamam, čini mi se da su ga ugasili zato što je već dosta kasno, ali inače ovo kada se otvori, takva vodena para onako vas zadesi i zadesi. U takvom slučaju bude onako puno, puno vodene pare izađe, bukvalno ništa ne vidite, kao da ste u nekoj velikoj magli, a toplo je. Tu ću minuta da vam pokažem. I da je naravno toplo, ali divno, divno, divno je. Pitala sam sad jednog čovjeka da li možemo da upalimo opet hamam, čisto da vam pokažem tu vodenu paru ikako ako mogu. Tako da rekao je da mogu i došao je i upalio je to nazad, tako da nadam se će sada da se zagreje da mogu da vam pokažem. Lijepo počelo da se pari ni još skroz, nadam se bar da malo vidite kako je unutra, je sve nekako zamagljeno. Ta-da-da-dam, čak vi ni ne vidite koliko zapravo izlazi vodene pare, ali bar malo vidite, čekajte, vidite mene. Uglavnom, da, to ovako izgleda, sad će još više, više da izlazi, ili bolje da zatvorim jer ne sme da stoji otvoreno. U svakom slučaju, predobro je. To je bilo to što se tiče ovih dijelova hotela, snimila sam vam kako nam izgleda apartman, bukvalno sam snimila toliko svega. I nadam se da ću imati iskreno dovoljno materijala za vlog. Ja zaboravila sam japanke, a tačno sam znala da će se tako nešto desiti. I da sad idem malo možda na ležaljku da si ja i mami i tati, baš me dugo nije bilo tamo. Jer sam išla sve da vam snimim, a za svaku pojedinačnu stvar sam čekala da svako prođe, da svako izađe, da je mogla sama da budem unutra da snimim ono, da me neko ne gleda kao što se ova snima ovdje. Tako da idemo sad tamo i snimit ću vam onda mamu i tatu koji su raspoloženi. Tate je trenutno šetnji sa kokicom, a ti mama kako si ti, šta ima? Ja sam super, uživam. Ili uživaš? Bukvalno ti sve vrijeme pravim sjenku, ne veze, ovo je samo vlog. Tako je. Uživanje, evo Sara tamo spava, hrče, zabalavila prilike ove peške. Sara je bučno da ostavim ovdje. Stvarno. Pa vidim. E, super, možemo mi da produžimo do tipa 1. septembra? Možemo, ajde udamo ovdje pa da ostanemo. Ajde, ajde, možeš. Da ima neke koristi od nje. Odlično. Cheese, I don't know, remember in English, it's cheese, bae. Okay. Ljudi, hello, ljudi, evo ja se stalo u ovom vlogu javljam sa nekim lošim svetlom. U svakom slučaju, došli smo u sobu pre ne znam koliko, jeli smo, snimila sam to za vlog, da bože što vam to pričam. Snimila sam šta jedemo zapravo. I sad sam ono, zapravo pričala sam ja o tome kada vam se odjednom prispava, znači ja bukvalno imam energiju, super, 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 sve radim i samo odjednom mi se prispavam. Čekam sada da se tata istuže pa da idem ja, zapravo imam ja drugu, tamo tuš kabinu mogu i tamo. Tako da, u svakom slučaju idem sada da se tuširam i bukvalno je tipa 9 uveče, a toliko mi se spava. A šta planiramo sutra ujutru? Molim? A šta planiramo
planiramo to projektu? Sutra ujutru ustajemo u 6 da bi mogli da napravimo dobre slike, to sam već rekla. Samo jednu stvar da kažem jeste da, objavila sam sliku malo pre i rekla sam vam da objavljujemo pesmu uskoro, ne sam ni ovdje sad da vam kažem kada, zapravo možda ću već kad budem izvacila vlog reći na Instagramu. Pratite, gledajte, snimile su pesmu ispod i zapravo sad sam umorna, zato što sad i koliko sam se tada izmorila kada smo snimali ono dva dana bez prestanka, bukvalno. Dočekam sve to da vidite, bukvalno jedva čekam. Tako da ljubim vas sve puno, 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 puno. I da se tuširam i da spavam, jer je sutra. Dobro jutro ljudi, sada je 7 ujutru, ustale smo mama i ja, doduše i Sara, ali ona i dalje leži, da se slikamo, zato što kada izađe sunce je bukvalno najbolje da se slikate, posle toga ono kada je jako sunce ne ispaduju slike baš najbolje, tako da ostavila sam Karmin, malo maskare, idem da se slikam. Nadam se će ispasti dobro i tako, javljam se kad se budem razbudila. Hello, javljam vam se danas, uglavnom došli smo u Pietro i Ligure napokon. Tata je rekao da ćemo se dugo voziti dok se spustimo s onog brda, ali vozili smo se bukvalno ugubno sve 7 minuta možda. Gradić ću vam snimiti posle, pošto je trenutno jedan od najtoplijih dana u Italiji, bukvalno i mnogo, mnogo je toplo, tako da nismo ni mnogo šetali. Čim smo skapirali koliko je vruće i koliko ni koko ni mi ne možemo da hodamo, ušli smo opet u kola naše plaže na kojoj su dozvoljeni psi. Nije najlepše na svetu, ali snimit ću vam svakako, vjerojatno ćemo sutra ići na neku drugu ili tako već nešto kada se budemo bolje organizovali, jer nismo znali danas kakva je situacija, koliko ima plaže i tako dalje. Evo je kokica ovdje. Idem da kupam koko. Ide da se kupa, nije upala koska, nije dobro, je u pesak. Uglavnom, na ovoj plaži, pošto je nema toliko plaža koji su dostavljeni psi, na ovoj jesu naravno što sa koko i ima dosta kuca i mnogo mi je drago što su onako svi bez povodci, svi tu trčkaraju, skaču i onako veliki su kuca, koko inače obožava velike pse, tako da evo sad je mama odnela malo u vodu da se kupa, snimit ću kao što sam rekla malo tu ispred more, ljubim vas sve puno, idem sada malo da uživam jer kažem vam trenutno je pretoplo, tako da idem ja malo možda se bućnem, ljubim vas. Tako ga ubaci, ja tipa da vidim da nešto liči. I ti si tako lepo i ti budi u pozonu kao eto. Ja ću čak da budem prosija koji ti ubulja kruži. Pa ću ti vas nijem. Super, pa Lea po Americi, Lea. E, super, pila si 4 sekunde. Snimati se već 37 sekundi. Ti kit ulazi, jemate. Paso će napreti pomoć. Da li je realno da ovo jedini video koji kuleže? A poslije stuširajte, imate tu što. Da, naravno ćemo ovo bez odružena molit. Prs, jao, što je dobro. Jo, mama, ajde da snimim mojim telefonom za story. I moj, mama, upali Snapchat sa srcima, filter. Uzi moj telefon, moj telefon. Moj nepunjaku kod ulaza. Moj u moj plaži za korbu. Korbu za plažu. Reci 3-4 sata, možemo uraditi ovo. Aha, 4 sata. Pa da mi teške. Sjećate se kad sam rekla da ću vam snimiti plažu? Ja sam propala. Idemo sada na večeru. Plaža, svakako rekla sam da nije bila ništa specijalno, tako da nadam se da se nećete ljutiti što mi nisam snimila, molim vas nemojte da se ljutite. Idemo na večeru opet u hotelu. Znam da sam jučer rekla idemo u Pietro i Ligure, ali zato je moja mama kriva što ne idemo nigde. Mene sera, zato što, mama, zašto ne idemo? A da, znam zašto ne idemo. Zato što smo umorni, zato što je koko bila umorna, ti si rekla isto da je koko umorna. Sve rekli smo danas, bukvalno, da smo našli jednu plažu i sve to, i onda kao, ajde bolje da idemo u restoran koji je u hotelu, pošto ono večeras radi, utorkom ne radi, tako da idemo tu. Ali ovdje se zapravo, da li nam se dopadne tu hrana, ako nam se ne dopadne šta imaju oni to na meniju, onda ćemo ići možda negdje drugde. Tako da ljubim vas, javim se. Ovo je lep restoran, ovaj u hotelu, evo je Sara, okej ona nije lepa, ali dobro nema veze, uglavnom ovo je pogled divno je, ovo je staklo, vidi se dole bazen, ono soba bazena je divan pogled, ne znam koliko vidite. Tako da, sada ćemo da biramo što ćemo da idemo pa se javljamo. A ne znam više što vam govorim hello, u svakom slučaju, kao i sinoć, mrtva sam umorna, ali večeras treba da edite moj vlog, zato što on sutra izlazi na moj kanal. Vratili smo se sve večere, malo se poigrali sa koku i ovo došli u sobu, sad ću da idete video, pa da
Uglavnom, ljubim vas najviše na cijelom svijetu. Volim vas najviše na cijelom svijetu. Opet ću reći, kao što Nenad kaže, svaki vlog odjavljujem ono 30 minuta, ali nije. Evo i sad odjavljujem već 30 sekundi nekih. Tako da, to je bilo sve što se tiče ovog videa. Ukoliko vam se dopao, obavezno ga lajkujte, komentarišite ga, subscribeujte se na moj kanal. Također, pišite mi ukoliko bi se želeli da mi još snim vlogova iz Pjetre ili Gure. To je mjesto u kom smo... Trenutno ići ćemo i u mjesta pored, da obiđemo razne neke plaže, da vidimo svašta nešto, tako da obavezno mi pišite ukoliko želite još vlogova odavde, potrudit ću se da vam ih snimim i eto, to je bilo to, ljubim vas, volim vas najviše na svijetu, ćao!